Ciao Judy, Ćao! ja sam Saša. Ja sam Ana Marija. I dobrodošli u naš novi video. Danas vam pričamo o Šrilanci. Ko nas prati na Instagramu, a i vi što nas pratite na YouTubeu, vidjeli ste već vlogove, znate da smo se vratili sa Šrilanke. Ovo je video koji uvijek tražimo, uvijek pravimo kad se vratimo, sa detaljnim vodičima, cenama, šta smo sve vidjeli, šta vi treba da vidite, na što da obratite pažnju. Tako da evo, došlo je vreme da vam i to snimimo. Da, ako niste pogledali vlogove, obavezno ih pogledajte, ali također pogledajte i one videe koje smo snimali kada smo bili prvi put na Šrilanci. Zato što možete da napravite neku paralelu između toga kako je, na primjer, u aprilu, kako je vrijeme u aprilu i kako je vrijeme u januaru, februaru. Tako da, jako je ogromna razlika u vremenu, ogromna je razlika u tome što je tamo vlaga nenormalno u aprilu, dok je u januaru, februaru manje više podnošljivo. Da. I obavezno pogledajte video koji smo radili, šta to treba da ponesete na Šrilanku. Ovaj video je drugačiji od svega što smo radili do sada, zato što smo ga radili na kraju putovanja gdje smo vam pričali ovo nam je trebalo, ovo nam uopšte nije trebalo. Nikad do sada nismo radili, mislim da je to do sada najkorisniji video tog tipa koji smo radili, jer smo bukvalno rekli ovo nam je stajalo, nismo koristili. Da, to je video koji se znači tiče pakovanja. Da, nisam to rekao, ja se izvinjam. Znači video šta smo poneli na Šrilanku. Okej. Okay. Krećemo polako. Naše putovanje na Šrilanku započinjemo u Beogradu, tradicionalnom fotografijom sa aerodroma. Uvijek ćemo raditi fotografije sa aerodroma kada krećemo, nekako to nam je ono, taram, početak. Početak svega i to smo nekako najavili. Iako smo mi na Instagramu već najavljivali da ćemo se mi vratiti na Šrilanku, nekako ljudi to nisu shvatili ozbiljno, smo mi rekli milion puta da mi nema šanse da se vratimo tamo. Međutim, Sajko je odlučio da izađe iz svoje zone komfora maksimalno i da se vratimo na najgore mesto na kome smo bili ikad. Da. Dakle, to je bila poenta nekako ove godine, da nekako izađemo iz zone komfora, da radimo ono što nikada nismo radili i definitivno je to bilo sa Šrilankom. Da, i u stvari smo razmišljali, ako smo ljudima davali tolike šanse, što ne bismo jednoj destinaciji za koju ste svi vi rekli kao vi niste normalni, zato što mnogi se... od vas, ne baš svi, dobro, neki, većina, neki su rekli da baš i nije okej, okay, ali neki su rekli da je stvarno... Da je prelepo i da smo kao pogrešno to sve shvatili. Kako smo mi doživjeli Šrilanku, da li je bilo bolje nego prvi put, nećemo vam reći odmah, nego negdje tokom videa. Stvar koja je isto nas nekako pokrenula, to je više mene, da odemo tamo, jeste to što je mama Eli Dvornik bila tamo mjesec dana. Znači, žena je otišla tamo, bila je mjesec dana tamo i sam i bila ono kao... Šrilankica. Da li je moguće, šta se nama desilo? I zato smo krenuli ponovo tamo. Prva stvar, naravno, morate da letite do Šrilanke, nemate drugačije kako da dođete. Možete da idete preko Istanbula, preko Dubaja ili preko Dohe. Klasično, iz Beograda je jako lepo povezano, a mislim da je iz Zagreba. Da, mi smo išli fly Dubaje, znači letali smo u Beograd, Dubaj, Dubaj, Kolombo. Jako smo malo imali vremena između letova, bukvalno je bilo, pošto su to dva terminala koje smo trebali da obiđemo. Znate koliki je aerodrom u Dubaju, da je to dosta veliko, da tu postoji, ne znam, 100 terminala, tako da imali smo jako malo vremena, što je bilo super. Dok smo se mi osvestili, 2-3 šamara, mi smo bili već u drugom avionu za Kolombo. Kada smo sleteli u Kolombo, iz nekog razloga čudnog, nismo bili pretrano umorni. Inače nam se let bukvalno poklopio kao kada smo prvi put išli. Isto smo imali tako jako puno brzine. I lijepo smo stigli, koferi su ovog puta stigli sa nama. Da. Tako da je to bilo stvarno dobro. Poprilično smo im se obradovali. A smo bili pripremljeni na slučaj da nešto ima kao. Jesmo, da, ponovili smo manje više stvari, da nismo bili nešto 100%. Pripremljeni smo bili više tu nego u Rancu, ali dobro. Da, definitivno. I nakon sletanja na aerodrom, promijenili smo novac na aerodromu, zato što je generalno kurs, u principu kada ga menjate negde u gradu, što te znam, možete da uštedite možda euro, dva, što... Na 50 euro, mislim, da sam promijenio 50 euro odmah. Što u tom trenutku stvarno vam nije bitno jer vam je potrebno. Voda, treba vam nešto da gricnete i što to ja znam. I onda tako smo mi lijepo sedli u bus i krenuli za Kandy. Ono što je bitno da shvatite kod Šrilanke, gdje god da se uputite, jednostavno ćete putovati možda dosta 3, dobro, možda 4 sata, možda 5, možda ćete stići za 2 ako nema gužve. Mislim, to je onako, i tad kad smo bili prvi put, ono je bilo ono kao dalje moguće da nam treba za 100 km 4 sata da promijenimo 72 buseva i slično. Da. I mislili smo da je to do nas, da mi nešto nismo dobro uradili, međutim, kada smo došli i seli u autobus, odmah nam je vozač rekao, to jest vodič nam je rekao da oni voze tako kako voze, imaju jako mali broj saobraćajnih nezgoda, s obzirom da uglavnom se... Uglavnom turisti da, s obzirom da se jako
sporo vozi, ali opet je saobraćaj na neku ruku, u neku ruku lud, ne znam, da. Mislim, baš i jako bučan, to je ono na što morate se pripremiti, da je saobraćaj toliko bučan da nećete znati da. Šta vam se desa, čim izađeš iz aerodroma. Da, još pogotovo kad dođeš ovaj puta, mislim, ono iz aviona i cimo si u avionu, da si spavao, nisi, kad te dočekat, i prvi put tačno se sećam, prvi put kad smo bili na Šilanci, to me ono urnisalo, kao koja je ovo ludnica, šta je ovo. Velika buka, da. Kao egzotika, gde je taj... Stari automobili, stari autobusi, tuk-tukovi, konstantno su na sirenama, znači bukvalno ono kao da stavi ruku i ne pušta. Da. Tako da, ali pošto smo bili prvi put, a ono je bio drugi put, mi smo bili što se toga tiče opušteni. Da. Inače, na aerodromu smo onda kupili palačinke sa kokosom. Da, to je sali. Da, ja sam morao to da probam. I inače, preporuka odmah, sjajno, morate da probate. I stižemo u Kandy, u naš hotel. Hotel se nalazi na brdu iznad jezera, bukvalno blizu samog centra. Nama je do jezera koja se nalazi u centru odmah do hrama Budinog zuba. Možda nam treba 10 minuta pešaka. Bukvalno uopšte nije daleko. Usput je jako interesantno to što prolazimo kroz šum gdje ima jako puno majmuna. Nenormalno mnogo majmuna. I to, prvi put kad smo videli na Šilanci, nismo imali takav dodir s majmunima na tolikoj blizini gde su oni onako opušteni, sedem i prolazimo pored. Pa ja smo kad smo išli na Sigiriju. Da, kad smo išli na ekskurziju, da, ali pričamo o hotelu, pričamo o Kalutari, da. Da, tamo je bilo onih ludih vebrica. Da, ovdje su nas dočekali majmuni. Ali interesantna stvar je da u našem hotelu nije bilo tih veverica, ne da. Znam kako, a kada smo išli do jednog drugog hotela kasnije da se vidimo s Anom, Anom Tuketz, znači tamo je bilo nenormalno mnogo veverica, ono, otkud znam. Da, njih su spopadali, ono, da, baš tokom doručka. Tako da, verovatno zavisi od drveta, ne znam o čemu. Ili od čuvara, ali o tom potom stići ćemo i dotle. Da. Tu smo odmarali, otišli smo posle u jedan restoran gde smo nešto malo gricnuli, odmah smo kupili kartice za telefon. Ta kartica je izašla negde oko 10 eura, s tim što sam ja uzeo dosta skup paket sa mislim 6 ili čak 8 gigabajta, tako nešto. Ali stvarno nemojte obraćati pažnju na te cene, to stvarno nije skupo. Kartica koja ima 4G mrežu, znači nas dvoje... Uvijek ste povezani. Da, uvijek smo bili povezani i mi. Ja sam karticu ubacio u svoj telefon i dijelio Maja internet, tako da smo oboje bili online non-stop. Samo smo jednom morali da dokupimo dopunu od nekih, pa opet desetak. Malo više od 10 eura, zašto nam je trebalo 15 gigabajta da bismo mogli da pošaljamo video. Da, trebali smo pošaljamo neki intervju koji je mora da stigne do određenog roka i onda smo morali da kupimo jer je internet stvarno bio dosta loš, pogotovo kad smo prešli na plažu, ali... Ajde da ostanem u Kandiju još neko vreme. Drugi dan odmah kreće ludnica, kreće ekskurzija. Da vi znate kako je to kad se ide sa mangom, nema odmora, daj da se vidi što više. Znate da je obično raspored, pogotovo za one koji su kao mi, da morate sve da... Ako morate sve da vidite, onda stvarno treba se pripremiti da ispratite mangin tempo. Ajde, tako da kažem, tu ima dosta malo ekskurzija. Trenirajte. Da, mnogo toga hoće da vam pokažu. I što je stvarno nama super, nama to mnogo znači, pogotovo zbog sadržaja i zbog toga što mi generalno i da ne radimo ovo, volimo sve da vidimo. Prva ekskurzija, Dambula i Sigirija. Da. Prvo smo otišli u Dambulu. Dambula je jedno mesto koje je, gde ćete možda najlakše u samom startu, ako je ovo prva daleka destinacija, moći da se susretnete sa budizmom. To su stene u kojima su potpuno iscrtani zidovi, plafon i sve u nekim freskama. Tamo se nalazi budina statua koja je u Nirvani i tamo smo se možda najviše do sada naučili da napravimo fotku. Beton dole, odnosno kamen na koji smo mi htjeli da stanemo, ja ne mogu da vam opišem koliko je to bilo vruće. To je bilo kao tiganj, ali bukvalno. Da, prevrelo je. Mislim, baš ja ću staviti sliku da vidite koja se slici radi. Tamo i onda se upali taj beton i to bude strašno. A druga stvar je što kad vi hoćete se slikati sa Budom, prvo morate pitati da li uopšte možete da onda se slikate. Ako možete, nikad ne smete da okrećete leđa Budi, ne smete da mu se podsmevate i ne smete da s njim da radite selfie. Dakle, niti nikad stopala ka Budi, znači ne smete da sedete i da pružite noge onako da Buda, kada bi mogao da vas vidi, gleda u vaše stopala. Da. Znači to su stvari koje nikako ne smete da radite u hramu i možda nastane haos. Mnogo pravila, ali da. Generalno oni su, mislim, ljudi koji dolaze u te hramove nisu baš toliko, sad ne znam, nekoliko striktni, apsolutno im nije smetao ni stalak, ništa, oni gledaju svoje poslu. Jako je dobra priča svega toga, koliko je staro i sve to, ali nećemo vam pričati sve da biste nešto i doživjeli kad dođete tamo. Ja sam stavio samo nekoliko kadrova, neću ostavljati sve normalno, ne možete sve da vidite, bar neko od nas, nego morate dodati da nešto doživite morate sami. Morate uživo to da doživite. Skroz je drugačije, ja ne mogu da vam dočaram mirise, sve zvukove koje se tu čuju, neki osjećaj koji imaš kada uđeš u taj hram gde je bukvalno svaki
komad zida, plafona, oslikan ručno, nekim urnebesnim bojama. Znači, stvarno, jako, jako dobro izgleda. Majmun ima na sve strane. Tu je u blizini i muzej budizma. Mi, kada smo bili prvi put, također smo bili u ovom, u Dambulis i na Sigiri, ali nekako, kako je prošlo vreme, valjda mi mnogo bolje doživljavamo te no, ta nova mesta, nove destinacije i generalno sve te nove stvari koje nam se dešavaju, pa nam je i tad nam je jako veliki da. Utisak. Najveći utisak su nam ostavili Dambula i Sigirija i sad. Da, opet. Tako, mislim, kada smo došli treći put, opet mislim bi bilo isto. Iako smo opet bili, neverovatna stvar, mislim, generalno mi se ne vraćamo na mesta, ali ovo je bilo, znači, gledamo se kao fuzon, da li je moguće da nam totalno ista stvar ostane kao wow. Jako interesantna priča, tu smo možda se najviše smejali događaj koji je bio toliko smešan. Stali smo kod jedne žene koja je sekla kokos, mi smo htjeli da kupimo po kokos da se malo osvježimo. U jednom trenutku ona baca kokos, baca onu sablju, uzima praćku i počinje da gađa majmuna praćkom koja je ovolika, znači ljudi, kamenčinu je uzela. Meni je to toliko bilo smešno, prosto sam se cimno, kao i prekinuo snimanje. Krivo mi što sam tad prekinuo snimanje, bilo bi, znači, snimak gdje ona onako mota majmuna, majmun beži i nosi mango koji joj je ukrao. Znači, ludi sam. Kao mi otprilike kažemo mački, šic. Da, svuda imaju te praćke, zato što su majmuni jako bezobrazni. Stvarno puno kradu i morate i vi da pazite jer hoće da kradu i naše stvari. Dakle, ako nešto visi, hoće da se kače na ranici, šta ti je znači. Ili na fotoaparat. Da. Na očare skidi obavest. Od Dambule do Sigirije nema puno vožnje, jako kratka vožnja, stižemo do podnožja te ogromne lavlje stene na koje treba da se popnemo. I mi kada se ne bismo popeli, to ne bi bilo putovanja, ne znam da li bilo igde bez bar 1000 stepenika, mislim da nije bilo. U oba pravca ovoga puta je bilo 2400... Da, 1200 u jednom pravcu. Poprilično, jako naporno, pogotovo za nekog ko... neki ljudi su i odustali, uglavnom stariji, neka deca su se malo plašila visine, jer stvarno je onako, meni generalno ništa, posebno ta visina, ali taj uspon i to, najveći problem je meni bio što je jedan stepenik ovako, i nekako, i onda stigneš tamo do nekog dijela gdje su i onda neki stepenici, stepenice ovako male od nekoliko santimetara, i onda to toliko nekako umori, kao neki kardio, mislim, kako trening, gospode Bože, na 700 stepeni. A stvarno je jako bilo toplo. Da. Ja ne znam, mislim, ja sam mislila da ću pokolno da umrem. Da. Ne samo od vreline, nego i od cijelog tog napora, ali opet naravno treba se popeti i taj pogled sa vrha je stvarno prelijep. Ima majmune koje, naravno, ako vas to zanima. Agencija koja nas je vodila na ovaj put, ne mislim Mangu, mislim na Inu partnera, sa kojim oni rade tamo na ostrovu, Indika, čovjek koji je bio zadužen za nas. Kad kažem za nas, mislim bukvalno na mene i Maju. Čovjek je znao šta mi radimo, znao da mi moramo da stanemo, da moramo da zastanemo, da moramo da snimimo, da slikamo. I bio je stvarno pun razumevanja. Nije tačno znao šta mi to tu kao radimo, da li radimo za novine ili šta, ali je znao da mi moramo nešto da ostajemo, da zaostajemo, da se gubimo. Te je on puštao da grupa ode. Mi smo bili tu, a on konstantno iza nas. Znači, negde onako sa strane nas je gleda, nasloni se, čučne, sedne, zavisi, ali uvijek negde oko nas, u slučaju da ode grupa da možda nam pokaže gde mi da idemo. I mi smo normalno to koristili maksimalno, prosto morali smo šta da radimo. 1200 stepenika, bilo je onako dosta teško, ali kad vidiš sve te ljude koji silaze kao krupni ljudi, stariji ljudi, njemu je tu uvek motivacija. Da, ja kažem, mislim... Blago njima oni silaze, ja se još nisam ni na pola. Da, ja vas molim da pogledate obavezno vlog, znači, evo stavim tu negdje, ako možete im staviš, da pogledaju taj vlog gdje smo se mi penjali gore. Da vidite vi te face koje su bile, kako se smjenjivalo naše raspoloženje, kako smo šta ugledali. Znači, na početku kako smo izgledali, na sredini, znači, nikako, i onda na kraju kao, okej, vredilo je. Kad se popnete gore, stvarno vredi. Negdje na pola puta. Postoji jedno mjesto gdje se obavezno staje, to su pećine, gdje možete vidjeti freske konkubina. Zabranjeno je fotografisanje, nismo znali zašto dok nismo ušli. Onda je otprilike bilo jasno, vodič nam je objasnio da je, po znacima navoda sve ovo što pričam, u to vrijeme bila jako razvijena plastična hirurgija, te su sve žene imale poprilično veliko poprsje. Inače, to nije bilo tako. Naravno, da ni recimo Playboy toga. Može tako. Photoshop i Playboy isto. Može tako, znači stvarno ono,
preveliko. Mislim, stvarno, da, kralj malo bio, da. Da, malo. A ovaj, kako se zove, isto u vezi toga, u slučaju da vas uhvate, možete završiti u zatvoru. Da su neki stvarno imali neprijatnosti jer su probali da slikaju i ovi su ih uhvatili s prvima. U toj jako mali prostor ima nekih 10 čuvara, sa svih Nosta strana vredi, ih ima. da. Da li vredi izlet na Sigiriju i Dambulu? Da, mislim da od svih izleta to je nekako najbolje svega što možete doživiti, nekako da doživite Šilan koji sa te unutrašnje strane, dakle ne sa morske, nego Da. sa I mislim da je to nešto što će se svima kontinentalne. svidjeti. Da. Pa Nema. dobro, da, koliko može, mislim, ne Čak i morate oni ide koji se sve nisu da. popili, bilo im je lepo što su dole fotkali i Jer popili stvarno, kokos. da, ta stena je stvarno vrlo interesantna i otkud znam, mislim, možete tu da se vozite i tuk-tukom ako hoćete Da. neki kao doživlje da produbite, Priroda ali na da, Šilanci je nešto stvarno, da, što gde god priroda da se je nađete, vama će biti sjajno, čak i samo da sedite pod drvetom, ono, drvetom, da. bukvalno, znači ništa da ne radite, toliko je lepo da ova ekskurzija generalno, ovo morate da vidite, ovo je u stvari Šrilanka i to je super što se možda desi na samom početku, bez da budete nešto posebno izmoreni, šta ja znam, od svih Nama prethodnih je bila ta ekskurzija. ekskurzija na početku, ali pitanje je kako će biti kada Da. vi budete išli, zato što neki ljudi ipak idu prvo na plažu, Da. pa onda idu na te I to je ekskurzije. bila okej opcija za Nama, porodice, tako su nam da. rekli, prvo se malo odmore na plaži i onda su spremni za haos koji ih čeka u Kendiju. Nama generalno je više odgovarala ova Da. opcija, gde smo Kao i na mi, Zanzibaru, kad smo da, bili, prvo smo uvek. imali akciju i onda kao plaže i more. I onda Ali plaži. da nastavimo akciju. Sledeće idemo na ručku večeru, mi smo to tako nazvali, bilo je negde oko možda 5 Pa, sati, pola skoro šest, 6, tako. da, već je počeo da pada polako mrak, znači večer. Da, stajemo u jedan restoran gde je hrana tipa švedski sto, 600. uzimate šta hoćete, postoje jako ljute varijante, postoje slabo ljute varijante i jako malo neljutih varijanta. Da, Znači, postoje, slatkiše ali... skoro, da, nema postoje, mislim, jeli smo kao neke žele i ostalo je sve voće, tako Da. da, što se slatkiša tiče, nemojte stvarno puno da se nadate, nećete Da, sajesti. ovde. Čekaj polako, ima još. Ima gde ćete se najesti sjajnih I taj slatkiša. ručak je bio negde oko 1.000 rupija. Da. Inače, tamo smo prvi put uzeli pivo. Tada Da. smo probali Lav pivo. Lion se Lion se zove, zove, da. okej. Okay. Dosta je jako pivo, dosta velika flaša i ništa spektakularno za pivo pije. Mislim, možda bi vam to nešto značilo, mi uzmemo čisto da probamo. Ništa spektakularno, ali eto, tamo možete popiti pivo koje se dodatno plaća. Znači, piće ne ulazi U cenu tog u cijelu švedskog švedskog stola, gde stola. vi imate da uzmete hranu bukvalno all you can eat, znači sve što možete da pojedete, ručak, znači. Sledeća ekskurzija, farma čaja. Krenuli smo na, dobit ćemo plantaže čaja, fabriku čaja i još svašta nešto usput. Što se tiče farme čaja, odnosno, kako to da kažem, Polja čaja. plantaže, polja čaja, da, to je možda i najtužnija priča koju ćete vidjeti na Šilanci, o čemu se radi. Žene koje tu beru su najmanje plaćena radna snaga na Šilanci, one dobijaju od 2 do 5 dolara dnevno. Njihov posao jeste dosta težak, onako rade u jako lošim uslovima, s tim, zato što konstantno su na suncu, nose te džakove na leđima, imaju određenu normu koju moraju da isteraju, tako da kažem, da bi bile uopšte plaćene. Iako je sve to tako, na njihovim licima ćete uvijek vidjeti osmeh, pogotovo kada kreću da im prilaze turisti kao što smo mi. Mi smo zamolili jedan da se fotografiše sa nama, vidite sad tu sliku. Uglavnom, sve što, kada pričate sa nekim na Šilanci, dobijete bilo koju informaciju, fotografišete se sa njim, on očekuje da će od vas dobiti novac. To je ono što mi prvi put možda nismo shvatili i što smo možda gledali na to kao da oni nas hoće da opljačkaju, ali jednostavno, ljudi tamo jako teško žive i pokušavaju na sve načine da dođu do pare. Meni i dalje nije bilo potpuno okej, zato što nekako, koliko god da neko živi u siromaštvu, i kod nas postoje ljudi koji su jako, jako siromašni, oni ne očekuju da im se da napojnica, ako vam kažu gde se nalazi crkva, lupam sad. Da. E, to je meni jako veliki problem u glavi da shvatim, ok, razumijem, jesu siromašni, ali i u Srbiji, u Bosni, u Hrvatskoj postoje jako siromašni ljudi, pa će oni opet izaći iz kuće i reći vam, to vam je tu, ali neće očekivati da im date 100, 200, nekad 300, 500 dinara za to. Da. E, to je ono što je meni jako teško u To glavi da jest. shvatim, ali međutim oni su navikli od turista da dobijaju konstantno novac i ti Tamili koji žive na tom brdu, to jest na toj planini, u stvari to je najviši vrh ove Šrilanke gde smo se mi kasnije popeli, oni tamo jednostavno žive u stvarno nenormalno siromašnim uslovima i nekako je logično da oni sa možda 100
dolara mesečno nema šanse da prežive, ma koliko da je na Šrilanci jeftino, što stvarno jeste. A Mi svi imaju smo, više od troje da, dece. neko ima i petoro i Da, šestoro, više da. od troje imaju svi. Uglavnom, cijela ta priča oko čaja je nama bila interesantna zato što volimo čaj. Posle te plantaže čaja uputili smo se ka fabrici, negde između smo napravili jednu slatku pauzu na Da, jednom mislim da je to vidikovcu. bilo najbolje. Da, tamo smo probali pivo od Đumbira i bilo je vrlo onako interesantnog ukusa. Flaša je bila potpuno prašnjava, puna paučine, što je bilo, a to je bio hotel sa 4 zvezdice, što je on dodatno dodalo utisak. I onako, još jedan šamar da te podsjeti gde si došao, gde se nalaziš, potpuno okej stvar, potpuno prirodno. Posle toga konačno stižemo i do fabrike čaja, gde smo se malo više upoznali sa načinom pripreme čaja, kako se čaj proizvodi, postupak, kako izgledaju ljudi koji tu rade, kako izgleda njihov posao. Tu smo saznali da osoba koja isprobava čajeve i, da kažemo, kategoriše čajeve, i zarađuje 5.000 evra mesečno, radi kao freelancer. Što je Kao i san svuda, snova. freelance je najbolji posao na svetu. Šta je u stvari čaj? Čaj je biljka, dakle, biljka se zove čaj. Ovo što mi zovemo čaj od nane, čaj od kamilice, to je potpuno deseta stvar. Pravi čaj je u stvari biljka koja raste i jedan od najkvalitetnijih raste upravo na Šrilanci. Vi znate da je ceilonski čaj jedan od najboljih, najpoznatijih Na na svetu, svetu. globalno. Da. Inače, kako se vrši ta kategorizacija? Nećemo vas dugo daviti, koga zanima može više se raspitati na Google, ali ukratko, postoje crni čaj, beli čaj i zeleni čaj. Crni čaj je najnekvalitetniji čaj i on je potpuna prašina koja ostane nakon prerade zelenog čaja. Stari, to nije prerada, to je sušenje, ali Sušenje, znači to da, su znači neki on, da, to otpaci. su najsitniji delovi i taj čaj je najjačeg ukusa. Najjeftinije i na Šrilanci se pije najviše, odnosno Šrilančani najviše piju taj čaj jer prosto taj mogu da priušte i Najviše vole, pijem. da, i vole jak ukus. Sljedeći čaj je zeleni čaj koji se takođe bere sa iste biljke, međutim kvalitetnija vrsta čaja, veliki listovi su u pitanju, tako da vam je za pripremu jedne šolje čaja dovoljno, recimo To je prstohvat je stavek, sasvim dovoljno za da. onako priličnu šolju i možete da preradite dva, a nekada i tri puta, dobit ćete onako prilično dobar ukus, prilično jak čaj. Sljedeći čaj koji je i najskuplji i najkvalitetniji, to je beli čaj. On, gotovo da ga niko ne pije na Šrilanci, jako je skup, jako je kvalitetan, ne raste na istoj biljci kao što je ovo i nije u pitanju list, nego pupoljak čaja koji se bere sa nekom ogromnom preciznošću, znači bitno je vreme kada berete, kako to sve izgleda. To su bukvalno Pupoljci. pupoljci, da. To bi bilo cvet kada bi oni dopustili da se pojavi cvet. Pupoljci, pupoljci. U ovoj fabrici čaja, gde možete vidjeti kako se pravi čaj i sve to, vi idete dalje na degustaciju čaja. Mi smo imali tu sreću da smo probali sve tri vrste čaja i pojeli Kolači, da. fantastične Tamo su stvarno kolače, bili super jako kolači. To dobri je jedino kolači. mesto gde smo jeli A stvarno. jeftini su ljudi, ja ne mogu da vam opišem. Ova porcija koju sada gledate, to je 150 dinara kada se prebaci u dinare. Znači, to je prejeftino, Jedan stvarno. evro i Evro i 20, da. 10, 20, mislim, presmešno, stvarno. E sad da vam pokažemo malo čajeve, Da. kako Mi to smo tamo izgleda. postoji prodavnica gde možete kupiti sve Da. ove vrste čajeva, različitih kategorija. Znači, postoji zeleni čaj, prva, druga, treća kategorija, šta ja znam, crni čaj isto tako, beli čaj isto tako. Mi smo kupili ovo što Maja sada drži, to je Golden Tips. To je baš beli čaj. Dakle, evo, možete vidjeti, on ovako izgleda. To je premium beli čaj, Golden Tea ga zovu, I to je postoji i silver. zlatni, postoji srebrni, on se suši, ovaj se suši 4 nedelje, a oni se suši, ja mislim, 2 nedelje. On je Šilanci. najskuplji, dakle, on je 6.000 rupija, šrilankanskih rupija, 30 što je dolara. negde oko 30 dolara. Tako da, onaj silver je bio možda za nekih 2-3 dolara manje, Ništa, dakle da. ništa posebno jeftiniji, ali jeftiniji. Ono što je interesantno, to je da ovog čaja, dakle kada dođu turisti, uglavnom da sprodaju, mi smo imali sreću da ga nađemo. Tako Mi da, smo dosta rano stigli u da, mi smo principu i jako rano mislim da je stigli. zbog toga. S tim što tu ima jako puno fabrika, pitanje u koje ćete vi otići, naravno sa kojim je trenutno dogovoreno, ali ima jako puno fabrika koje su sve iste, Ja dakle ću na staviti istom ovdje gde polu, smo mi da. bili, znači ispratite dobro to, ako idete u ovu fabriku, postoji mogućnost, velika mogućnost da ćete naći ovu. Nemoguće doći do mešanja sa drugim čajevima, zato što se bere bukvalno sa jedne njihove plantaže i bukvalno sve isto kvalitet.
kvaliteta. Znači, nema onog industrijskog mešanja, ajde da kažem, kada oni, recimo, prodaju na veliko te, ovaj, na onim, kako oni to zovu, na aukcijama čajeva, pa se tu sve nešto izmeša, različitih biljaka ima tu, različitih proizvođača, sa različite visine, ne znam, ovo je, znači, bukvalno sa najviše visine. Sve što je više na planini, sve je skuplji čaj i sve je kvalitetniji. Sve što je niže, to je jeftinije. Tako da, možete generalno, ne biste trebali da se vratite bez čaja. Mi smo, pored toga, pošto pijamo zeleni čaj svakodnevno, mi smo kupili kilogram zelenog čaja. On je bio 15 dolara. 3.500 rupije. Da, 17 dolara ipak. 3.500 rupije. Da, kilogram ovog čaja i ovo je isto premium. Znači, ovo je ona bolja vrsta čaja. Da, postoje, da, naravno, i te lošije vrste, možete i to da kupite. A šta još postoji? Postoje i čajevi sa ukusom, raznoraznih ukusa, čak možete da kupite i nanu. E sad, mislim, bez vrste. Mislim, zeleni čaj s nanom, kao miris nane, da, ili tako neke, znači, mešavine. Postoje te, naravno, ima i sa čokoladom, i sa tako još neki miksevi. Sad, neko voli, ko ima decu, naravno, da će da kupi taj čaj. I kada smo završili sa čajevima, sa kolačima, gde smo se popeli, podijeli smo se još malo gore ka vrhu. Stigli smo u Evropu. Da, do jednog mesta koje je baš ono skroz evropski, ja ne znam, meni se to mesto najviše sam. Meni je bila Srebrni jezer. Da, jako je, ili onako možda kažu da podsjeća na Švajcarsku. Nismo bili to. Lepo je mesto, meni se jako dopalo i Englezi su to mesto izabrali za bazu zato što je jako prijatna temperatura i stvarno je prijatna temperatura, meni to bilo najbolje. Znači, jeste, ali morate se obučiti. Je, dobro, ovako neka košuljica, nešto, mislim, ništa ne morate da oblačite skafander, ovo je se smrzo. Ja nisam imao ništa. Hvala Marinčugi što mi je dala Maramu, animatorka koja je bila tu zbog porodičnih putovanja, posle ćemo pričati o tome. Pa mora da brine. Da, uglavnom mora da brine o meni, bukvalno. Ej, hvala za fotkanje, ti animatori su vam stvarno dobro došli. Pogotovo što ne se fotkala. Znači, oni su bili tu kao da čuje decu i to, ali eto, Marini smo zapali mi. I mi smo nečije deca. Njena hvala, Marina, ako gledaš. Inače, tamo smo malo klopali, malo se, da kažem, aklimatizovali. Malo smo se smrzli, malo smo i fotkali. Mesto se inače zove Nuvara Elija. Nuvara Elija, da. Da, malo smo se, mislim, meni je to mesto stvarno bilo prelepo. Dobro je onako da skokneš kao i sve te džungle u jedan mir, u jednu oazu mira gdje imaš osjećaj da si kao u Evropi. Pijaci sa brzom hranom, pa postoje jedan jako lep restoran gdje smo mi seli, popili kafu, upali pomfrit. I to je to, da. U svakom slučaju, da, taj dan se tako završio. Vožnja do vrha je vrlo onako malo neprijetna, se stvarno ide non stop u krug, putevi nisu dobri, tako da, ako niste neki ljubitelji autobusa, sreći. Ali ako volite čajeve, ali ako volite čajeve, stvarno vredi. U Candiju možete da nađete čajeva. I oni napišu onako Ceylon tea, šta ti je, ali mislim, možete ali da kupite i u marketu, naravno. Ali nekako, da. Pričali smo da nije to kvaliteta. Da, ono što je, na primjer, interesantno, to je da možete, na primjer, cime da kupite u marketima, biberi, sve te ostale stvari, jer to jeste njihova proizvodnja, oni to proizvode prave masovno se, ali i u marketima jako puno rasprodaje. To je jako redko. Ali izbjegavajte kozmetiku da kupujete po marketima, stići ćemo i dotle. Mi smo nešto kupali od kozmetike, pa ćemo kasnije pričati o tome. Sljedeći dan. Sljedeći dan je mesto za koje ste vi pokazali najviše interesovanja i pisali ste najviše reakcija, definitivno su izazvale fotke odavde. O čemu se radi? Onako, poslane za banane. Polako, stići ćemo i do banane. Mesto Pinavala. Mesto gdje smo posjetili svjetište slonova. Ovo nama nije bila novina. Nije, da, mi smo već bili tamo. Vrlo je onako mesto sa dušom. Na to mesto se više ne dovode slonovi. Slonovi se sada trenutno na Šri Lanci odvode na neka druga mesta. To su rezervati gdje se slonovi treniraju da se puste nazad u džunglu i u šumu i šta ti ja znam, u prirodu. A ovdje su dovođeni slonovi koji su, na primjer, tokom njihovih ratova ostajali bez delova tela, slonovi koji su se odvojili od krda, slonovi koji su bili povređeni ljudskom rukom i s obzirom da tada u tom trenutku nije bila visoka svijest o tome da ti slonovi treba da se vrate, oni su naučeni da je to njihovo krdo. Dakle, i zato, iz tog razloga, oni ne mogu da se puste u prirodu. Vi znate da mi zoološke vrtove ne podržavamo. Pod kontrolom, ali svakako moraju da budu pod kontrolom. I ono što je sa njima problem, to je što oni ne bi mogli da prežive u prirodu. Dakle, oni kad bi njih pustili u prirodu, neko bi ih ubio, možda bi ih neke druge životinje napali. Iako su oni ogromni, oni ne znaju da su ogromni. Ne znaju da su
staraju se. Jako je to veliki problem, tako da je to jako škakljiva tema. Mi u zoološke vrtove, znate da ne idemo po tim raznim centrima gdje se, ne znam, možete se vozite slonom na slonu ili što god. Ovo je skroz drugačije, vi samo posmatrate slonove, posmatrate te njihove rituale i sve ostalo. Slonovi nisu drogirani kao neke životinje tamo sa kojima priđete. Slonovi koji funkcionišu sasvim normalno, oni imaju neki svoj ritam, idu na reku, kupaju se, to je njihovo prirodno okruženje. Koliko je, jel te, mada mislim nema tu šta, to je priroda, nisu oni pravili tu veštačku reku. No, ne osjeti se ta neka napetost kao u nekim drugim rezervatima gdje smo ranije išli, više takva mjesta ne posećujemo, ne podržavamo i ne želimo da podržavamo. Odmah da znate, ovo je jedno od rijetkih mjesta na koje smo mi kročili kada su životinje u pitanju, naravno osim nacionalnih parkova, ali to je već neka druga priča. I na Šrilanci postoje nacionalni parkovi gdje postoji safari. Gledati, postoji safari, možete da idete i na to da gledate baš slonove u prirodnom okruženju i ostale životinja, ali to ne bude kada je migracija, a sada nije bilo. Da, ili recimo da za to ostavite Keniju. Posle toga smo se uputili u jedan hotel koji se zove Elephant Bay Hotel. Hotel kojem smo se mi najavili. Htjeli smo da idemo tamo da se slikamo jer je taj bazen vrh, jer da. Vi vidite slonove koji se kupaju u njihovom bazenu, a da se kupate u vašem bazenu. Da, mi smo se najavili pre polaska na Šrilanku, dogovorili se njima da ćemo doći tamo da se slikamo i sve to. Međutim, kada smo krenuli na ovu ekskurziju, stiglo nam je obavještenje od vodiča koji nam je rekao da ponesemo opremu za kupanje. Mi smo naravno to već spakovali. Dakle, agencija Manga odlučila da svoje putnike odvede u taj hotel. Dakle, svi smo imali priliku da budemo zajedno tamo, da se fotkamo. Stvarno je odličan pogled, dakle, lepo kruga u bazi, gdje vi u daljini vidite slonove koje se kupaju u reci koja prolazi pored tog hotela. Obavezno, ako imate priliku, otiđite u taj hotel, popijte piće, što god, i možete se tamo fotkati. Možete i da ručate tamo cene, iako je to hotel sa 4 zvezdice, cene stvarno nisu ništa posebno. Mi smo, ja mislim, kafe uplatili možda 2 €. Da. Stvarno. Ali ako idete preko banke, pretpostavljam da će se oni, ne znam da li je ovo inače običaj da se stalno ide. Majina omiljeni deo, hoćemo malo pričamo o tome, pričala si na Instagramu, uživala si. Ostavi me da ja snimam kako od slona, kako se prerađuje. Zašto? Ne znam zašto, zato što on kao ima neka preča posla. U stvari njemu to bilo zato gadno, smo stigli ja u mesto, zato što smo stigli na mesto gdje se proizvode suveniri od slonove kake. Tačno? Zato. I? Šta? I onda si ti mene ostavio da ja snimam kako se ti suveniri pravi i otišao. Zato što njemu bilo gadno. Ne bre, nekako mi izgledalo da si ti bilo baš oduševljena. Da. Pa sam te ostavio da možeš da stvaraš. Slonovi jako puno jedu, oni moraju da jedu jako puno, zato što njihov želudac skoro ništa ne vari, nego samo izbaci. Dakle, kroz njih sve to samo prođe i zato ta, mislim, kaka se ni ne osjeća, niti bilo šta. Znači, to bukvalno, oni prave papir od toga, da, svašta su prave, jer je to vlakana. Puno vlakana i jako puno drveća unutra ima i oni to prave papire i sve ostalo i su prime biznis, jer... No. Da, nama je inače bilo... Vodič je otišao, mi smo normalno ostali malo nazad i malo smo pogledali izbliza te stvari koje se prave od tog papira. Potpuno je ludilo pomisliti da je to nekada bilo u slonu. Znaš, kao da je to napravljeno. Nikad nisam mislila. Nemoguće, znaš, i to nema nikakav miris. Od toga se dobije, vidjet ćete, potpuno beo papir, doduše malo onako, malo tanji od ovog papira i nije toliko ravan. Malo što žućkast. Malo žućkast i izgužvan onako prilično. Oni od toga nema šta ne prave, ljudi. Da, stvarno svašta prave. Iste radionice se ulazi u prodavnicu. Ovo mi je, na primjer, super ovaj način kako da shvatite da previše razmišljaju može da dovede do haosa. To čemu odradniš? O tome kako je nekad ta sveska bila u slonu. Pa nije ko... Mislim, a ja, pazi, ja dajem dodatnu vrednost tom proizvodu. Na taj način. Viš kako priču ima to. To daš neko mi kaže, ovo je zašto iz slona, ovi magnet je zašto iz slona. To je fantastično za ljude koje obožavate, da im kupite kao slona. Dobro, da završimo o poop paperu, dakle o suvenirima koji se prave od slonove kake i prelazimo dalje. Gdje smo dalje išli? Da. Posle toga smo se vratili u Candy i vidjeli smo one, kako se zove, one slepe miševe. Da. Koji su ogromni i slepe lisice. Slepe lisice, ali kao slepe miševe. Da, malo su veće. I one se nalaze na tom jednom drvetu, uglavnom se skupljaju na to jedno drvo i one tu žive i one su jako velike štetočine, kradu voće i prenose raznorazne bolesti i generalno ljudi se Šrilanki ih ne vole, ali vi kad vidite to drvo puno svih tih životinja i one kad poleta onako se odjedno vrlo jezivo. To je kao pas kupano koje leti. Ogromni su. To je ogromna krila imaju, baš onako velike, zacrni se
nebo, ono, kada se razpeši. Da, i bude i baš puno. I neki čudan zvuk ispuštio, onako, baš kao, ne, kao neke vrane. Skroz čudno, nikad nismo videli ništa slično. Posle toga smo se uputili u botaničku baštu. Da. Gde smo se mi... spali za ručak, jer smo mi u fazonu bili kao, ja, idemo da vidimo šta ima tamo, idemo da se slikamo. I onda smo mi se šetali tri sata, i u fazonu kao, aj, sad ćemo da imamo da jedemo. I oni kao fazonu, hey, it's good. Tako da smo se spali, ostali smo gladni. Nismo jeli. Da, šta smo tamo vidjeli? Ali bašta je prelepa, da. Meni se jako svidjela. Ima jako puno palmi, onih ogromnih, visokih palmi. Ja obožavam te visoke palme. To je stvarno, znači taj palmored je prelep. Vidjeli smo drvo koje je zasadio naš drug Tito, koje je panko. Tito je veliki, zašto mu nisu dali neko bolje drvo? Ne znam da li sam birao to drvo, ali nama je bilo jako drago što smo ga uopšte pronašli. Da. Ovaj... I bili smo na onom visećem mostu koji se ovako klati, baš da. Onako, ja se kažem i koniki ne izađemo na... da, da, na onom staklenom mostu. Kao... Da, išli smo ovaj u kuću orhideja koja izgleda isto onako, znači sve vrste orhideja bukvalno tamo postoje, baš je bilo interesantno. Da, svašta ima se vidi a biljke. Da, da, ta botanička vašta inače nalazi u blizini Kendija, baš je onako blizu, malo te ne predgrađe Kendija. Na svakom drvetu piše gde se, odakle je donešeno, koje godine, kako se zove, tako da baš onako interesantno i bukvalno ako volite ovo, vam treba cijelo dan da obiđete, da. U istom ovom danu, znači nismo prešli na sljedeći dan, vraćamo se u Kendi i posjećujemo hram Budinog zuba koji se nalazi bukvalno uz jezero u samom centru Kendija na 15 minuta negde od našeg hotela. Priče će vam sajko ispričati jer tad smo doživjeli nešto fascinantno. Prosvjetljenje. Inače, na ovom mjestu me Maja ostavila inače, i otišla. Inače, svako ima svoju stranu priče. Ja sam bila ispred moju. Njega, ja a on je bio iza mene. Ja sam bio sa mnom, Ana Tukec je bila sa mnom i animatorka. Znači, ona, Maja kaže da je ona išla za grupom, a ja kažem da sam ja išao sa grupom, zato što smo oboje išli sa grupom, ali... Ali smo pratili dve različite grupe. Pa da, ali deset što je jedna grupa ranije izašla, a jedna grupa je ostala da čuje priču o Budinom. Nismo još uvek ušli u hram. Znači, evo nas ispred hrama Budinog zuba, gde se grupa okuplja, svako ko ima, oblači one saronge, stavlja marame, pokriva ramena, jer tako morate ući u budistički hram, od vas nema šanse, neće vas pustiti, ućete drugačije. I zuvanje se vrši tek unutra pred ulazak u sam hram, znači u ovaj međuprostor ulazite onako obuveni, dobijate posle korpe u koje možete da stavite obuću, oni vam to čuvaju, posle im date napojnicu i o tome ne razmišljate. Znači ne mora, mi smo tad nosili patike za sobom, ovdje sad ne morate. Inače, ovako, kupili smo cveće ispred hrama, nešto je bilo baš, recimo da je 100 rupija bilo jedno to, taj buket, da kažemo, cveće, mi smo kupili dva da bismo imali za fotkanje i da bismo mogli, obično tako kad imamo te hramove, uzmemo i spustimo ispred Bude, simbolično. Tu smo se sreli opet sa grupom porodična putovanja, koja je sa Mangom, gdje su nas klinci ono, opkolili, bukvalno za cveće, tu smo im podijelili cveće, mislim da je svaki klinac dobio... svoje cveće koje smo zajedno išli da nosimo Budi, bilo onako... Su cvetovi onako... Da, veliki, onako lopusovi. Oni se onako zatvaraju, jako brzo se zatvaraju, to morate baš brzo da... Da ih odnesete. Ako se slikate ili da ih odnesete, pošto baš sam bila ljuta, baš su se svi skoro zatvorili. Da. I klinci su bili ljuti, kao baš da, evo... Što se dešava, to je to. Kako ide mrak? I onda ovako polako i... Zatvaraju se, da. Onda smo ušli unutra, napravili smo nekoliko fotki, ušli smo malo pre grupe, posle smo sačekali grupu i zajedno smo ušli u hram. Tamo je ljudi gužva, haos, ludilo, znači to je ogromna gužva, vernici sa svih strana, što Kineza, Japanaca, što Šrilančana, svi bi da vide taj neki Budin zub i da prođu pored vrata, gde se na kratko oko otvore vrata, otvori kao to mjesto gde se nalazi kutija Budin, gde se nalazi Budin zub i da se poklone, ali to je toliko ogromna gužva gde imate recimo dva, tri puta kuda vas usmeravaju da idete, mislim, opšta ludnica. U tom trenutku smo se nazvali potpuno razišli, izgubili. Moj telefon je bio prazan, ja sam samo u jednom trenutku dodao svoj telefon. Zato što sam ja bila tu gde treba da budem, on je bio na jedino 110. strani i naravno ja sam probala da snimim par kadrova odande. On je bio iza mene, dakle on je mene video. I u svakom slučaju mi smo se tu razišli, ja sam naravno našla našu grupu. A tad nastaje haos. Jer to je nenormalno velika gužva, ljudi svi idu ka tom delu da vide taj zub i to su napravili haos.
I naravno ja se nađem sa grupom koja stoji tu i sluša vodiča Nemanju koji nam dalje priča o hramu, koji nam govori gde je izlaz i sve ostalo. I dolazi Indika i kaže, tvoj muž napolju, šta će napolju kad grupa nije izašla? Nas 30 tu stoji, 15, 30. Reci, molim te, da li je, ko je sad tu bio pravilno? Ona trebala se, da se, jesi ti trebala se držiš grupe ili muže? Pa ja sam došla tu da vidim tebe i gledam svaki dan. Užas. Če moram da se ovo zabeleži. Problem je bio taj što ona nije imala telefon. Tj. Ja nisam imao telefon, ona imala dva telefona kod sebe, ja nisam mogao da je pozovem. Inače smo imali dogovorenu strategiju, pošto od kada putujemo, koja više ne važi. Sad imamo novo, pa ćemo to podijeliti sa vama, možda će vam biti korisno. Dogovorili smo se ovako, u slučaju da se izgubimo na ovakvim mestima, imamo 10 minuta od trenutka kada skontaš da nema tvoje druge polovine, znači imaš 10 minuta da malo potražiš okolo. Ukoliko me ne nađeš, ukoliko te ne nađem, odlazimo na mesto ulaska u objekat, gde god to bilo. Znači, mesto gde smo se razdvojili ili mesto prva kapija koju smo prošli, ok, ali kada si primetila da me nema, vraćaš se na mesto gde smo ušli. Znači, prva kapija koja... Joj, što bi to bilo komplikovano, opet zabunim zub. Zašto? Prva kapija, tamo gde prolaziš kontrolu. Prva kapija, znači prva kapija gde smo ušli u taj objekat. Ok, ljudi, ovo vam je odlična ideja zbog komunikacije, ako imate problema sa telefonima, prazna baterija, ovo ono. Ako ste negde na polju, dogovorite, znači evo ovo je mesto gde ćemo se naći ukoliko se nešto desi. I to ukoliko je to. Jako velika gužba. Da, ali stvarno ovdje ogromno. Uhvatite se lepo za ruku, idete kvanta i panta i eto, bude ovo super. I to je najbolje od sad katanci lanci. Posle ovog. Završili smo taj obilazak, malo smo obišli mesto gde oni pale te njihove sveće, miriše štapiće, mirisi koji se tamo šire su ono, dodatno daju nekako šmek cijeli toj priči. I prvi put kad smo bili sada opet, eto, jedan najvećih utisaka su te neke mirišljevi štapići, mirišljevi sveće, ulje, to je onako baš interesant. Zvuci koji možda tu... uglavnom, ovo nije, ja ću vam sad napomenuti samo da ovo nije kraj Šrilanke, ima još jedan video koji vas čeka, neću vam reći šta je to, to je nešto što smo zamislili, ono bukvalno pre nego što smo krenuli, malo smo pričali o tome, gde sam znao otprilike šta me čeka tamo pa smo mogli ovakav video napravimo, tako da stay tuned, što bi se reklo. Još jedna naša prepirka koju možete vidjeti u vlogu, to je da je on uporan bio da mi idemo da vidimo Rađu skeleta. A ja sam bila uporna da idemo da vidimo Rađu u prirodnoj veličini koja je preparirana. Rađa je ogroman slon koji je nekada nosio taj budin zub i on je jako poštovan, ogroman slon. Oni ga sada smatraju svetom životinjom i bukvalno se nalazi u jednom posebnom delu hrama budinog zuba, veliko staklo gde njega možete vidjeti, dakle oni su njega preparirali i oni kažu da je to najsvetija životinja koja je ikad postojala zato što je najduže nosio budin zub. Po hramu kada su bili ti obredi. Jako su ga čuvali, jako su ga pazili. I on je bukvalno u rangu sa Budom, dakle ne smete da se slikate sa njim, ne smete da radite selfie sa njim, sve onako baš striktno. Kao Bud. Kao Buda i to je to, znači sveta životinja. To je taj, na kraju smo vidjeli Rađu koji je šta? Prepariran, ali se unutra nalazi skelet. Maja bilo problem. Verovatno si pitao. Yes. Čestitamo. Tu se naš dan završava. Sljedeći dan, mi smo preskočili ekskurziju. Da. Mi smo hteli da se vozimo toliko autobusom, jer do tog mesta, koje je ta neka bivša predstavnica Šrilanke, to su u principu ostaci tog mesta, svi kažu, koji su bili, kažu da je bilo jako lepo. Mi smo bili plus bilo... toliko u mailovima, smo da, bili, znači... Da, smo imali jako puno posla, tako da nam je bilo mnogo bolje da ostanemo u sobi i tu se dešava... ne znam šta, kako to da nazovem, epoha naručivanja pice online, Pizza Hut. Znači ako niste pogledali taj vlog, pogledajte kako izgleda naručiti picu na Šrilanci. Ja vam obećavam da... Smehotres. Ništa slično niste očekivali. Smo ništa radili, osim što smo se spakovali, malo smo išli do grada da kupimo suvenire, videli smo se sa Anom, ona isto ostala sa Reljom, tako... u svom hotelu, otišli smo tamo malo zajedno radili, popili kafu, vratili se, dopakovali se i došlo je vreme da se mi konačno uputimo na plažu. Ujutru posle doručka pozdravljamo se sa našim hotelom i krećemo put plaže Ikaduva, koja će biti naša baza narednih 6 dana. Usput stajemo u jedno mesto koje
Nama nije nešto kao nepoznato, mi smo do sada već vidjeli, ali bilo interesantno zbog čovjeka koji je vodio ekskurziju. U pitanju je Neko bi bilo interesantno. Da, nekoga je nervirao, vi pogledat ćete koga je nervirao, a kome je bilo interesantno. Pišite dole komentare. Da. Farma Začina, odnosno Bašta Začina, nešto vrlo onako malo. Skromno. Da, tamo smo se upoznali još sa nekim začinima i na mene najveći utisak je ostavila stidljiva mimoza. Ja nisam znao da to čudo uopšte postoji. Vi ste svi znali, u stvari većina vas je znala, pisali ste mi na Instagramu kao to je stidljiva mimoza. Znači, bukvalno list koji kad pipneš, on samo bukvalno u istom trenutku se zatvori, onako i povuče se i onako, baš je čudno. To je način da se odbrani, pretpostavljam da ne bude pojedena. Ali mi je bilo interesantno, ja sam morao svaki list da ispipam da bi se ona povukla. Mislim, baš mi je bilo interesantno. Oni prave, na primjer, kažu da je jako zdravo da se popije ujutru kao šejk Da, sa tom slatkom crvenom bananom. bananom, tim kakaom i mlijekom. Dakle, to je kao najzdraviji doručak koji vi možete da Da, pojedete ikad. Probali smo i to, nije Probali loše. smo, i to onako, to prave oni kao vruće, mislim, skuvaju bananu u Da, tome. To je ona banana koja se kuva. Tako baš da, zanimljivo. vrlo Zanimljiv onako ukus. zanimljiv ukus. Pili smo čaj od cimeta koji je poprilično lijep. Ja volim generalno cimet, pa mi I je sad ga se. pijemo. Vi ste primetili koji nas onako pomno pratite, videli ste sam ja recimo u Pragu ili se vratite taj video pogledati, ima podrčnike dva prsta, znači bukvalno crne podrčnike sa dva, tri reda i nismo znali nikako kako to da rešimo, baš rešimo, nije da. Bilo nikakvog rešenja. Pitali smo sve žive, ali niko kao u fazonu pa moraš da spavaš. On spava i ja dalje ima spavam, i dalje imam podrčnike, nije bolestan. I tamo čujemo, ispriča nam smešne čikica, da postoji jedan preparat koji se koristi za crne podočnjake i za one naduvane kese ispod očiju. Naravno da sam ja to kupio, cena je nekde oko 20 dolara. 25, ja mislim. 25 dolara. 25 dolara. Ok, 25 dolara. Izgleda ovako. Znači, sandalwood oil. I Nadam to se da koristi da već neko vreme koliko imam, to se ništa nije potrošiti. Da, to se, evo pogledajte, znači to se, ne znam da vidite dok je nivo, znači bukvalno evo ga do ovde, ništa se nije potrošilo, stavi bukvalno jedna kap koja, to je dosta lepljivo, dosta onako gusto, tako da jedna kap ovako i samo namaže se ispod, da. Fora, znači ne može se ovako, nego ovako ka unutrašnjosti, to je vam pokazao. Ja sam ovo koristio, ne znam da vi sad možete da vidite, ali ja, baš su mu se znači i sada više uopšte nije bitno da li spavam ili ne. Da, i kažu da je isto dobro za celulit i za bubuljice. Bukvalno za sve što može da vam fali, za kašalj, za depilaciju, za mršavljenje, za milion stvari. Dakle. Tamo možete kupiti i cimet, biber i sve ostalo, onako pak on male kesice, mi smo i to nakupovali, tako da možda je najbolje mesto da to uredite ovde. Dali smo se nastavili put ka plaži i ka Duva, bez nekog posebnog zaustavljanja, stali smo na neko mesto samo da nešto pojedemo, nastavili dalje, ništa usput interesantno da, se nije dešavalo. To je neki autoput njihov, kad se dočekali. I onda smo se smestili, i onda smo imali malu borbu sa jednim paukom, koji je veliki. Mala borba s velikim paukom kog smo bukvalno zamolili da izađe. Napolje. Rijetko kad ćete vidjeti nas da ubijamo bilo kakvog generalno insekta, bilo kakvu životinju, zato što mislim, da, obično ćemo se potruditi da izbacimo napolje na neki način, tako da to i vama preporučujem, ipak ste vi došli kod njih, a ne oni kod vas. Postoje oni mali gušterčići koji se šetaju oko, onako, ali da mi skoro ih uopšte nismo ni primetili. Da. Stižemo dakle na plažu, brzo prošli smo kroz sobu, malo pogledali šta ima, ostavili stvari, popili osveženje koje su nas spremili u hotelu i uputili se da se brčemo konačno na plažu, dočepali se toplog okeana, lepa, čista voda, nisu bili toliko jaki talasi tad kad smo stigli, stigli smo otprilike da vidimo onaj najlepši deo, to je zalazak sunca. Zalazak sunca je bio prelep, znači svih, ne znam koliko smo bili tamo, 5-7 dana, ne znam nija, znači svaki dan drugačiji zalazak sunca je bio i stvarno su bili. Oh, jedno mi je bio roze, jedno mi je bio toliko zlatan, jednostavno stvarno. Stavit ću vam slike sad kako ovo pričamo, znači vidjet ćete. Ne znam, mislim. Posle toga smo otišli na večeru u jedan restoran koji se nalazi bukvalno pored našeg hotela, tamo smo probali nešto što inače. Naravno, klasika, vi morate da jedete ribu kada ste na takvim mestima. Mislim, smo opirali. Da, probali smo sa koji tu jeo i ajkulu i onaj kingfish, oni to zovu sir. Onda, što smo još jeli, tunu smo jeli, mislim, razna riba se tu u principu Trail jede. Fish. Da, i generalno ta riba. Imate jedan ceo video koji posvećen samo hrani, možete da vidite koje su cene, šta da je kako, ali generalno taj neki obrok može da vas izađe ako uzmete i alkohol 15 do 20 evra. Za dvoje i to ozbiljna, da. Znači ozbiljna hrana. To je, mislim, možete tu da uzmete i supu koja je od 400 do 600 rupija, generalno
obrni, okreni, tu negde do 20 evra, pa ne znam šta sve da pojedete, možda čak i sa dezertom. E sad, dezert, kažem vam, to nećete se baš nešto posebno najesti, sladoled možete lepo kupiti u prodavnici Da, mi smo jeli i sladoled u na prodavnici mačka. ili u Da. blizini voće I taj ili... sladoled je negde, ne znam, 50-60 dinara, kokos je, ne znam, 60-70 do 100 dinara kad se prebaci, znači to je sve nešto manje od jednog evra. Da, ananas je 120 dinara, znači 1 euro, 1 bukvalno, euro, to da. što Jako, sigurno. jako jeftino. Tako da predlažemo svako da jedete tako te stvari, Moći. ali opet kažemo imamo video posvećen tome, Da, pa malo posvećen bacite oko hrani, tako da bacite da sad poledno. ovde ne Ne bismo preterujemo, dužili. da. Noć, odmor, to je to, završio se još jedan dan. Imali smo jedan slobodan dan, Da, da imali smo kažem. sutradan slobodan dan, lepo smo se onako odmorili, malo smo išli na plažu, malo smo slikali, malo smo radili, internet ovde je bio jako loš, tako da Da. smo koristili naš koji smo kupili, Da, to je podelili smo na sve uređaje gde prednost. nam je trebalo, da, i sasvim lepo je to funkcionisalo. U nekom trenutku nam je crkao laptop, tako da od videa ništa niste mogli da vidite odande, jer izbacivali smo videa tek kad smo se vratili, jel te, Da. u Srbiju. I pravo je čudo što smo uspeli da spasimo sadržaj koji smo imali, tako da sledeći dan plaža u Navatuna. Tamo je padala neka kiša. U vlogu ćete vidjeti da smo se jako obradovali toj kiši. Generalno, kad god je pala kiša, ja sam imala zoru kiša, da je kiša, još kiša, da. Da, jako Jer nam je nekako prijalo. stvarno prija na tih 70.000 stepeni, jer je stvarno pretoplo, stvarno prija kiša. Ja ne znam, Da. ja sam stvarno uživala u toj kiši. Jer na Samuju nam je padala kiša, tamo mi baš nije bilo nešto pravo, ali ovde je bilo vrh. Na ovoj plaži smo jeli, probali smo kotu i ti si jela karbonare koji su bili stvarno dobri. Spageti. Da. Stvarno, znači, baš dobro, 12 evra spagetti, nas je kao izašao taj Italija. Ja sam obrok. bila u fazonu kao dalje moguće. Jer stvarno sam se dosta prilagodila u odnosu na tad kad smo mi bili. Generalno, mislim da smo mi bili previše uplašeni od svih tih njihovih začina. Smo se mi toliko zatvorili. Kad smo probali prvi, drugi obrok, bilo nam je užasno. I u prvi put kad smo bili, mi smo se Da. toliko zatvorili za hranu, da čak mislim da nismo posebno ni tražili. Jeli smo to u resortu što je bilo i ništa Da. ne diraj dalje. Ogromna greška. Ja sam jako tu, Maja Carbonare, flaša vode i dve kafe, 12 evra u vrh kap. Znači, ne više od toga. Otprilike. Stvarno, čak i na plaži hrana nije bila mnogo skupa. Tamo smo Ne, imali uopšte. nekoliko pljuskova koji su nam opet prijali. I tamo smo radili jedne super fotke koje možete još uvijek naći, ako vam je to interesantno, na našem Instagramu u highlightsima U stoji. principu, tokom celog putovanja smo ih pravili, Da. tako da u highlightsima pod wallpaper možete da nađete fantastične ove fotografije za wallpaper. Stvarno su vam se Hvala, svidjeli i da. nama su vam se Da, jako su se svidjeli i jako svidjeli. puno Da. smo dobili, i to možete pogledati koliko ljudi je sve sačuvalo za neki Jeste, wallpaper. da. I nama je drago što smo dobili jako puno komentara da takvi wallpaper na Samsungu koštaju 200 dinara ako nas Da, tih dobili za da, džabe. da. Hvala ljudi, baš nam je drago, uvijek ćemo vam praviti ovo, baš nam je drago da vam se I na svidjelo. Zanzibaru smo radili, mada smo Da. sad malo više ovladali ovim novim telefonima, pa su sad naravno i lepše Da, i boje. čistiji. Posle toga smo se uputili u mesto koje se zove Gol ili Gale. Otišli smo u Gol, gde smo jeli poprilično dobar italijanski sladoled. Kugla je bila 2 evra, što je možda najskuplje nešto što smo tamo pojeli. Ali to Je stvarno, potpuno ali dobro, znači stvarno je prirodan sladoled. fantastičan sladoled. Ja sam čak jela slanu karamelu, što je Da. bilo vrh. Stvarno baš, baš dobra. Dobar sladoled. Tako da, predilo je. Gale je jako Gale je lepo jako mi mesto, drag. da, imate tu onaj lepi svetionik gde se svi fotkali, mi smo Da. se fotkali, jako je lepo mesto, onako ima dosta turista, dosta onako ulice, ne znam, prodaju sve i svašta, onako jako interesantno mesto, a nije mnogo daleko, tako da svakako ako Da. idete nikad ovo morate Prošli put smo Gale ga nekako posetiti. više obišli, Da. mnogo smo više videli, a sad smo nekako se više fokusirali na gastronomiju, Da, jer da. prošli put nismo, pa ajde da Jest. I nadoknadimo. tamo je zalazak bio ljubičast, znači bukvalno tamo Roze ljubičasto nikakav nebo, filter nije bio znači ono potreban, ono je nikad nismo bilo, videli. ja ne znam, znači fantastično. Da. I sada odlučuje da je vreme da se mi aktiviramo i da budemo fizički aktivni i da probamo da idemo na jogu. Da, joga dan. Ustajemo rano ujutro, Majko, ispijamo prva pobude stvar, kafe. ustajem rano ujutro i ne mogu da popijem kafu i moram da idem da radim. Bože. Inače, ovo je bilo u organizaciji hotela zajedno sa vodičem Naravno. Mange. Dakle, ovo je verovatno ako budete išli preko Mange ćete
imati mogućnost dijeta na jogu. Zanimljivo je jedino to što se to dešava na polju, što je onako sa svih strana otvoreno, dobijate strunjače one i onako dosta interesantno. Ugođe je jako lep, joga nije. Da, pogledajte i taj vlog, pogledajte čime me i kako me Maja, u stvari stavit ću vam i ovdje, kako me Maja pozdravila. I odmah vas, mislim, tamo smo vas pitali da li znate čija ideja, svi ste znali da je ideja moja, da idemo na jogu, preživjeli smo i to. Taj dan je bio rezervisan za plažu. I tamo da, smo za baš... odmaranje, baš smo onako kulirali, mene uhvatila neka kijevica, tako da smo tih par dana nešto stagnirali sve živo, zato što smo ostavili... ventilator uključen tokom noći. Bio bukvalno iznad nas i cijelu noć tukao nas. Sreća pa nismo uzeli klimu. Da, znači da smo, da smo uključili klimu, ja bi bila bolesna do kraja. Sigurno. Ja sam jako osjetljiva na te promjene vremena što se tiče, to jest kad je napolje jako toplo i onda kad se unutra uključi klima i ventilator, ja sam kraj. Meni je ono, kraj života. Tako da smo imali jako veliki problem s mojim sinusima. 3 dana je bilo strašno. Nisam, i taj video za pakovanje, čuje se da priča kroz nos, ali šta da radim. Morala sam... Tako da taj dan mi došao, ono, u skoku, spopila je nazad nije koliko. Principu, ono, ja sam pila, ono, 17 kokosa i ananas i, naravno, posle 2-3 dana sam se oporavila. I to potpuno nevjerojatno. I, to je, uglavnom je bilo to, da kažem, alternativna medicina, nije bilo nešto gutanje lekova. Pa nisam, ono. Nisam pila nekako. Kokos je jako dobra stvar, puno elektrolita, jako dobra za imunitet i ako, vam, ako ono, klonete, taj dan smo onako malo fotkali, malo odgovarali vama na poruke i tako. Sljedeći dan smo se uputili na plažu Mirisa. Ovo je meni bila najljepša plaža i tamo smo se, recimo da sam se tamo najljepše provjer, smo cijel dan bili tamo. Tu ne, prije nego što smo otišli i provjeli cijel dan na plaži, spratili smo da vidimo one pecaroši koji pecaju na motkama. To je bilo isto jako interesantno, vidjeti njih kako sede na tim motkama. Možete i vi da se popnete na motku, platite da se popnete na motku, mislim da je 500 rupija i ovako im date kao neku napojnicu ako se fotkate s njima, mada neki su baš daleko u moru, pa ne morate da im date, mislim. I ne možete doći. Da, i oni pecaju tu male sitne ribe koje oni kasnije suši, oni to jedu kao čipse. Onda smo otišli na plažu Mirisa gdje smo mi... mogu da kažem uživali i bilo je opet nekoliko pljuskova koji su nam onako jako kratko su trajali 5 minuta. Tamo postoji jedna stena. Nešto jako interesantno izgleda. I tu morate se popnuti. Baš onako interesantno, nije nešto posebno. Mislim da to ima možda 30 stepenica. Da, ali onako, baš je zanimljivo. Tamo smo jeli fantastičnu ribu uveče, gdje vi od negdje pola šest, to sve počinje, svaki restoran, a puno je restorana na plaži, iznosi ribu na neke tezge, gdje vi bukvalno odaberete komad ribe koji hoćete da oni vam spreme. Mi smo odabrali, vidjet ćete i u vlogu, vidite i sad, jednu poprilično veliku ribu. To je hrana... Vidjeli ste u stvari vlogu. Ako ste pogledali vlog, ako niste trk, šta da vam kažem. Jako, jako, jako lepo spremljena, sasvim jednostavno, na roštilju se spremala, odnosno na onoj ploči, sa vrlo malo začina sa limunom, dobija se prilog krompir, salata i ovaj pirinač. U principu nikad ne znate šta će da vam daju od priloga. I nekdo oko 8 uveče smo krenuli nazad, vratili smo se u naš hotel na Ikaduvi i tu smo... prenoćili, normalno. Sutra ujutru smo imali također slobodan dan. Mi smo taj dan iskoristili za tretmane koje smo prethodno zakazali u jednom od najboljih i najsavremenijih centara, odnosno za... medicinskih centara za Ajurvedu. To izgleda onako kao, ne znam, neki salon kod nas 90-ih, ja bih tako rekla. Simande. 80-90. Znači vi imate te neke kao krevete, sve to nekako jeste čisto, ali vrlo onako skromno. I imate ventilatore, naravno, nema klime. Ma, ja sam nas su potpuno razdvojili, da znate na čim... Da, uvek imate, jednostavno oni tako funkcionišu, imate muško, imate ženski deo, muški rade na muškima tretmane, ženske rade na ženskima tretmane i to je to, nema tu, mislim, to im je takva tradicija. I, da. Ti si radila neki tretman lice? Ja sam radila tretman lice, neki kao beauty tretman lice, nešto nisam posebno vidjela nikakve... efekte. A nije ti bilo ni nevjerojatno kao na Tajlandu? Pa dobro, to je mislim najobičnija masaža lice i neki tretman, neka maska i nešto. I ono što oni naglašavaju, to je da vi da biste dobili efekat Ajurvede, kada izučavate to sve tamo vamo, vi morate kompletno promeniti način života. Dakle, ne možete da odete na Širodaru 3 tretmana i da kažete, ja sam sad stres free i samo gledam što... I da pritom jedete jaku hranu i postoje stvarno neka pravila kojih morate se držite. Jest. Što se Širodare tiče, meni je to stvarno jako prijelo.
gledate kadrove sad kako to inače izgleda, to je sipanje različitih vrsta tečnosti po ovom delu, znači po čelu i po kosi, različita temperatura tih tečnosti, šta ja znam, dosta je onako ta atmosfera, je mene samo jedna muva strašno nervirala, koju sam posle nekako uspeo da isključim, inače sat vremena traje tretman, tako da posle nekih 10-15 minuta sam potpuno uspeo da nekako odem na neki stepen meditacije, ajde da kažem da mi muva nije smetala, ali u početku, znači, ono, kao, da stvarno nećeš da ubiješ muvu na meni, mislim, toliko me nervirala, ali posle, kao, sve je bilo okej. Okay. Taj tretman se stoji stvarno iz svega i svačega, tu imaš nekoliko, ispiranje očiju sa nekim tečnostima, ušiju, nemam pojma, nešto ti stave u uši, pa onda popiješ nešto, neke tri tablete, pa onda popiješ neko njihovo piće, pa nečim promočkaš usta, to je čitav neki ritual, ajde tako da kažemo. Posle toga ti ne smeš da izađeš na sunce, ne smeš mnogo da se smeješ, ne smeš da budeš bljut i samo kokos i zdrava hrana. Da. Eto, znači ne smeš da ideš na gnjuranje, na te neke adrenalinske Da, nema sportove, nego kupanja, neki nema, mir, onako da, i ne nešto. smeš naravno da ulaziš u vodu, ne smeš da budeš Da. na suncu i Ja se sve. toga pridržavam i iskreno mi je prijao ceo taj dan, otišli smo na Da, neke... baš je bilo Da, onako, ono, lagano. lagano. Šetali smo uveč, išli smo malo u shopping, on je kupio onaj sarong. Sarong, da, kupio sam sarong. Da. Konačno pravi sarong, da nije marama Da. koja se, nego pravi sarong. Da. Čisto da imam za ovakve destinacije, uvek mi treba, a i mislim da ovo dobra boja, Ako si ga onako da... platio 1200 rupija, 1200 mislim, rupije, da, oko 6 evra. Sutradan kreće opet ludnica, nisu nam dali mira, idemo dalje, da. Da. mora još svašta da se vidi. I da, mi smo rekli, ekskurzije su od 20 do 60 evra. Sad sve zavisi šta. Da, i sad nećemo vam reći koja treba da vidite, zato što se tu negdje i ne slažemo. Naravno, Opet da. morate vi sami da odlučite, možda po našoj priči, pogledajte vlogove, pogledajte kako Da, to sve vidite šta izgledalo. vam je interesantno. Uglavnom su svi išli na sve. Da, uglavnom Retko su ko svi je išli na rekao da sve. negde Da. neće da ide, osim Bila je za dobra tu, grupa opet. da. Stvarno je bila opet dobra grupa i onako svi smo bili nekako da hoćemo što više da vidimo. Sutradan smo krenuli da obiđemo još tu neke lokalitete, uglavnom u blizini i sve ovo što vam sada pričamo se dešavalo u jednom danu. Prvo mesto koje obilazimo u ovom danu jeste jedno jezerce gde se nalazi statua Bude, koja je podignuta u znak sećanja, da, na ljude koji su poginuli u cunamiju, koji se baš tu desio. Inače, samo kratka priča o cunamiju. Ja ću vam ispričati ono što nam je pričala žena u muzeju Da, žena cunamija. je rekla da je bio visok talas 10 metara Da. i to tačno se vidi onaj na snimku gde žena stoji i pored piše da je visok talas bio 10 Da. metara. Neki ste napisali Online. na Instagramu da je talas bio viši, tačno A ja koliko je sam bio našao svaka 20 vrsta. metara online, tako da uopšte nije bitno, uglavnom Da, veliki talas je bio u ogroman pitanju. talas, Prvi da. talas nije bio toliko velik, ljudi nisu znali šta ih je snašlo, krenuli su se povlači ka kopru, kada je prošao prvi talas, oni su se vratili do vode da vide šta se desilo, tada je krenuo kobni drugi talas koji Da. oni nisu očekivali, koji je odneo mnogo života. Mnogo više nego što bi inače odneo da su oni bili u stvari Da. edukovani. I zato je taj muzej cunamija i poseban, zato što oni tu dovode i decu i ljude i se, znači njihove građane, osim naravno turista koji tu dolaze. Dakle, oni ih edukuju da znaju šta da rade u slučaju cunamija. Ako se nešto desi, ako krene neki potres, nešto, i sa obale mora da se beži u kopno. To može da bude kilometar, dva, tri, dakle Što što više. više to bolje i jedino tako možete se spasiti, inače Da. je jako teško. Dosta potresna priča žene koja je od toga napravila, slobodno mogu da kažem, biznis. Biznis, Od da. svoje kuće, dale svoju kuću da napravi ovaj muzej, dovodi tu ljude, zarađuje od toga da plaćate ulaznicu, jeste, ostavljate i bakšiš, ali ona pomaže i porodicama koje su ostale bez nekoga u tom cunamiju. Dakle, nabavlja hranu, nabavlja odeću za decu, plaća, ne znam, što se tiče škole, Školu. organizuje čak i neke prevoze, ako sam uspio dobro da razumijem, organizuje prevoze za decu koja žive mnogo daleko do prve škole, Da, do tako da Darwina. sve te pare koje ostavljate tamo, ona jeste zarađuje od toga, ali dobar Naravno. deo ona ulaže upravo u stanovništvo, tako da, I sasvim je aplauz. okej da zarađuje od toga, jer generalno desilo se šta se Ona desilo. svoje Treba, kuće i dala za ljudi taj jednostavno muzej. treba da se edukuju, da znaju šta i kako i gde. Kažu da postoji, to nam je Ana Tukec rekla, da postoji i novi muzej. Generalno manje više ista priča, samo što je tamo bračni par, a ovde je samo Da. jedna žena. Tamo možete da vidite bukvalno slike koje su se desile nakon cunamije, što može biti poprilično potresno, pa ako ste malo više osjetljivi, možda bolje da ostavite donaciju i da nastavite Da, da dalje. ne slušate celu priču. Dalje, ono što sledi će vam sigurno topiti srce, a to je prihvatilište, Da. odnosno, kako bismo to rekli?
Pa prihvatilište prihvatilište za za Kornjače, Kornjače. da. Još jedno jako, jako humano mesto gde vi dolazite da vi i možete da vidite od malih, malih, najsitnijih Kornjača koje su stare nekoliko dana do onih velikih. Zašto je prihvatilište posebno i zašto smo pristali da idemo tamo? Zašto? Zato što Kornjače koje se tu nalaze, tu su se izlegle. Neke su sa plaže prebačene tu jer su bile povređene od propelera, ne znam, čamca, od napadali nekom, ne, da, nekom kule ili i nekom ko zna ljudskom šta, da. nepažnjom, šta god. Sledeća priča je da tu jaja koja možete videti, koja su zakopana u pesku, koje sada ljudi čuvaju kako bi se izlegla, ljudi su kupili sa pijace. Dakle, postoje ljudi koji kradu jaja sa plaže, dakle, pronalaze gnezda, tako da kažemo, uzimaju ta jaja i prodaju na pijaci. Ljudi koji to kupuju, to prodaju dosta skupo. Ljudi koji to kupuju, konzumiraju to u nadi da će živeti koliko i koliko, što 100-200 godina, što nije apsolutno nije tačno. istina. Samo generalno, oni su jako velik problem prave, zato što kornjače vrlo brzo mogu da budu ugrožena vrsta na Na Šrilanci, tako da se postanu, ovaj rezervat prihvatilište brine o tome. Oni znači gaje kornjače tu do određene dobi kako bi ih pripremili za puštanje u slobodu, za ponovno puštanje u okean. Tako da u pitanju je opet neka vrlo humana stvar. Meni je ovde oduševila bela kornjača, albino kornjača, koja je u stvari zelena kornjača, jedna u milion. Interesantno za njih je što se oni inače rađaju sa crvenim očima i budu potpuno slepe, ova nije, ova... I mnogo, mnogo interesantna cijela ta priča, bilo apsolutno vam preporučujemo da ovo pogledate, možete čak i da pipnete i da... piše Da, tamo da pa ne sme, ne ali uglavnom skali, ako operete si vi ruke. moramo da pipnemo korenicu, mislim kako Možete da mene operete pitaš. ruke, ima tu gde, i onda Da. možete ono da pipnete korenicu, dosta su one druželjubive i sve Jesu, to. da, nisu onako agresivne, naravno. Maja mora I da apeluje na vas opet nešto. da ne bacate smeće po plaži, da ne bacate plastiku i sve ostalo, zato što smo vidjeli sliku korijenče koja je nažalost uginula zato što je pojela kesu i naduvala se i jednostavno je uginula. Znači, korijenče koja je mogla da živi 200 godina, živjela je 50 zbog ljudske gluposti. Dakle, kupite svoje smeće, bacite u kantu za smeće, oni tamo jesu prljavi i stvarno nisu toliko osvešćeni, ne znaju šta to znači, ali vi ne morate te njihove debele kesurdače da vučete svuda sa sobom i da ih ostavite tu gde se nađete. Dakle, eto mali apel na vas da stvarno brinete o okruženju, jer ako mi ne brinemo, ko će drugi? I još jedna informacija da na Šrilanci od 7 vrsta koreča koliko ih na svetu postoji, na Šrilanci postoji 5 vrsta. U istom danu nećete verovati. Uputili smo se u rudnik mesečevog kamena. Inače, to je poludragi kamen koji se vadi na Šrilanci. Jako interesantna priča. I u vlogu poslednjem, ili pretposlednjem, ne mogu tačno sedim, sam vas pitao da li znate zašto se ovaj rudar toliko smeje, zašto je toliko srećan. Stigli smo tamo, dočekao nas je vodič i još jedan čovek koji je tu bio da nam pokaže kako to sve funkcioniše. On je konstantno nasmijan i tačno se vidi da uživa u onom što radi i ne izgleda izmučeno kao rudar. Zašto? Evo sad ćemo otkriti. On je osoba koja je napredovala i on sada služi kao demonstrator. Dakle, on ne radi više u rudniku, ne radi više težak posao. On je tu samo da vam pokaže kako je... Hostess. Hostesa, da. Da, hostesa, vrlo nasmijana, vrlo dobro raspoložena. I On će zato vam je tako samo... raspoložen. Da. Zato što više ne mora da radi u rudniku, on je napredovao, to je njegov maksimum. On ima najviše, mislim, najveća mu je plata, s tim što Od dobija svih rudara. bakšiš od Tako je. turista. Iako oni dole su u zemlji, kopaju i sve ostalo u mraku su, na 2 sata im je smena, dakle ne izrabljuju ih kao što je to pre bilo. Sada je na 2 sata smena, oni naravno izađu, ručaju tamo vamo, ovi drugi uđu u tu rupu, kopaju taj kamen i sve ostalo. Tako da je vrlo onako Da. interesantna priča, malo možda čudna za nas, ali To je tako to. oni žive i to je to, jednostavno mora se to prihvatiti. I naravno dolazimo do te neprijatne situacije, ponovo u vezi plaćanja i cena, gde oni jednu stvar cene prvo 100 dolara, a kasnije kad se vi iscenkate sa njima, vi tu istu stvar možete da dobijete za 20-30 dolara. Vrlo su onako ti ljudi koji su, da kažemo, prodavci, menadžeri, jako su neprijatni, jako su, ne znam, po meni su oni prenapadni, vrlo, onako nisu ljubazni da ti Da. prodaju, nego hoće da ti uzmu što više para, što meni i dalje
jako smeta, jer mislim ti taj kamen koji možeš da kupiš u gradu negde za 20 evra ti ga prodaješ za 100. Neki su se žalili što ne govorimo o cenama, ali ja ne znam stvarno kako da vam mi damo opseg cena koje može da bude 20 evra, može da bude i 150 evra. Ne To je znam da li jako, imate korist od toga. da, Možemo, evo, jako rekli je smo. nezgodno, tako da eto, vi možete da procenite sami otprilike šta gde kako. Smo mi, na primjer, jeli na jednom mestu. Prvi dan kad smo došli tu da jedemo, mi smo plaćali 1200 rupija. Pošto smo nekoliko dana za redom jeli na tom istom mestu, na kraju smo, 850. poslednji dan smo platili 850. Tako da, Istu hranu. isto, Potpuno totalno istu ista porciju, da. porcija, sve isto, jer mi kad se zakačimo za nešto, mi to jedemo non stop, konstantno i tako dalje. Nudle. Da. Hvala bakuti. Nije bakuta, to je Nema veze, žena koja tako je smo je trudna, zvali. on njemu je to bakuta, a to je žena koja je trudna, ima možda 25 godina. Gde god je dobra hrana, to je bakuta zbog Tajlanda. I to je to. Znači, sinonim za dobru hranu je bakuta. U istom danu išli smo na rečni safari, koji je bio jako interesantan. Da. Obilazi se nekoliko lokaliteta tamo. Prvi od njih je bio Fish Spa. Jedna mala napomena, jako je bitno da se namažete, dakle ponesite kremu za sunčanje i namažite se. Da, i mažite se, ne da se namažete, već se Konstantno konstantno da morate se da se mažete. mažete, iako je tamo, na primjer, nekad oblačno, Da. morate da se mažete, jer zračenje je ogromno i možete da izgorite, da niste, ono, niste Da. svesni. Znači, imate u hladovinu, bit će vam jasno. Da. Dakle, stižemo do rečnog safarija, tu smo platili 200. 200 rupija, ja mislim. Nebitno, je nešto jako malo. Ja sam znači, tu ima nekoliko bazena sa različitim veličinama riba. Onako, male su najveće od đubrad, velike su mnogo nežne, tako da ovo je jako interesantno. Zadržavanje možda 10-15 minuta da možete iskoristiti jedan tretman, tako da kažemo. Nastavljate dalje, ulazite u čamac i idete dalje do jednog hrama koji je onako bio interesantan. Ima 80 statua Buda, nalazi se na tom nekom kao ostrvcetu, baš interesantno. Ja sam ulazio u te neke, tebi je već bilo dosta, ti si sjela da sređuješ sliku koja je trebala da se objavi i još jednu, da kažemo, farmu cimeta, gde smo isto tako kupili neke stvari, ja sad ne mogu da vam pokažem, Koje ali evo, smo ukratko, potrošili. da, ukratko, kupili smo cimet, nekoliko pakovanja, kupili smo ulje od Ulje cimeta, koje je cimeta, dobro da. za glavobolju, za razne bolove, reumatske bolove, za... Čak oni to koriste i za bolu zubu. Stavi na vatu i onda stavi na Da, zub i koji to smo boli. kupili, tako da eto tamo, možda i tu možete kupiti tako te neke suvenire. Posle toga smo stali u jedan improvizovani kafić koji se nalazi na sred te reke, koji se nalazi onako na štapovima, Restoran restoran kafić. kafić, gde vi onako pristanete kao pluteća pijaca, otprilike Da. neki taj osjećaj, znači onako pristanete uz taj objekat i oni vam tu daju kokos, ja znam šta hoćete, kupite, cene su 100 Isto rupije kao i bila, da. svuda. Da, ovaj, kako se zove, to su, mislim, ti njihovi objekti kao, sliče kao i na Tajlandu i na Da. svim tim, u svim tim zemljama, gde vi dođete i oni vam bukvalno daju njihov tanjir koji tu ne ide, oni tu iseku, ne znam, ananas ili što već vi hoćete i daju vam to, kad završite vi im vratite tanjir i Da, nastavljate da. dalje. Znači, ne jedete dok Da. svi iz čamca ne jedu, mi smo uzimali ananas, neko je uzimao lubenicu i Mi tako. smo pili Mi smo kokos. pili kokos, da, Da. bilo svašta tu imate, onako, baš sve pa se osvežite. I Čak ima i otprilike, čips da se da, i mi kupi. čips. Otprilike, tu se da, ovaj dan završava, bio tu, iako smo mi ovako zbrzali ovaj dan, to je ekskurzija koju možete pogledati opet na sajtu njihovom šta se podrazumeva, ali jako A i vi imate interesantno. ovaj vlogove, tako da Da. možete lepo da vidite šta smo mi to sve tamo Jeste. radili. Poslednji dan na Šilanci, odlučili smo da ostanemo, da zadržimo sobu do uveče, jer smo u pola osam imali autobus koji nas je vozio ka aerodromu, Da. a u 12 smo morali da napustimo sobu. Odlučili smo da platimo 15 dolara, da zadržimo sobu na ceo dan, jer nam je stvarno bila preko potrebna. Poslednji dan smo Malo gradski prevoz, može. iskoristili da obiđemo malo i Kaduvu i da vidimo šta tu sve ima okolo. Onda smo malo seli u gradski prevoz da dođemo do Tu kreće džuskanje. Čuvali se stvarno i taj gradski prevoz. Imate bukvalno LCD televizor na kome vam je pušten kao njihov neki MTV i Ja bih imate rekao grand. muziku. Da, pa da. Više grand. Pa dobro. Znači, glasna muzika, a oni svi igraju, pevaju ili Da, nešto. njima to cool kao da. Mislim, ono je ludilo. Vozili smo se do Krive Palme, koju smo da videli kad smo usput kad smo išli... išli na ekskurziju Da. gale Da, kao i konačno, znači,
taj posljednji dan, meni je žao grupa koja je bila sa nama prethodni dan, u stvari, došla je pre nas na Šrilanku, otišla je taj dan i nisu imali prilike da uživaju najlepši dan Ikad ikada na na Šrilanci. Šrilanci, Znači, da. sunce, bez ijednog oblaka, mirno more, Da. znači, prelepo, stvarno. I Stvarno, tu smo napravili onu fotku sa gumom, da. popili Mada smo smo dan pre kokos. toga imali jako veliki failure. Smo prvo Da. otišli do jedne gume koja nije bila baš nešto spektakularna, jer ja nisam mogla da se popnem na nju zato što je previsoka bila i onda je to ličilo ni na šta. Ono, mislim, katastrofa su bile. Te slike stvarno su presmešne. Znači, to je bila treća sreća bukvalno. Da. I uspeli smo da se fotkamo. To I je to jako bila dobre stvarno fotke stvarno imamo, super ludilo. sličica odande. I posle toga smo Vratili su išli i kadu. da vratili smo se u Kadumu i išli smo na skroz drugi kraj grada zato što sam ja videla neke ljuljaške i moramo tamo da se slikamo. I igrom slučaja smo tamo popili najbolju kafu na ostrvu ikad. I ja na kraju donio tu kafu i kao, gde da vam ja to stavim? I onda stavim na stoj i kažem, molim da se može račun. Posle 20 minuta, evo račun, kao, izvinite, kao, što, kao, Guš. gužo. Tako da, Završili smo ali, fotkanje tu, onda da. smo otišli na prugu da fotkamo jednu Da, išli smo sliku. na prugu čak. I onda smo platili ulaz u jedan hotel, odnosno na jedan bazen, gde smo morali da uradimo, prosto morali da uradimo Da, baš jednu nam se fotku. jako svidelo to. I iskreno prijelo nam je to kupanje u tom bazenu. Ja mislim da smo Meni pogotovo, jer stvarno... 10 evra smo platili ulaz na to, 5 evra po osobi, tako nešto. Tako nešto, da. Nebitno, uglavnom dobijete narukvicu i možete koristiti bazen tipa 5-6 sati. Mi smo to iskoristili možda 2 sata, ako smo u Pa... ona oba, pošto smo morali da napunimo opremu, Da. pošto se posle vratili. Nekoliko puta smo Haos, znači, bili... posljednji dan haos, vratili smo se u hotel, spakovali se, dopakovali su Nismo se baš ni stvari. spakovali, onda smo krenuli, skontali smo da nismo skoro ništa od suvenira kupili, onda smo se vraćali u taj market veliki Pola sata pred da polazak. vidimo da li možemo da nađemo neke čajeve, nešto, jer je već krenulo da pada noć i ono kao stižemo u hotel. Treba se dopakujemo, Znači, znači, i strašno, stižemo na šta smo mi vreme. radili ceo dan, Bože sačuvaj. Stižemo mi sve to na vreme i ulazimo u Tačno autobus. pola sam nas digli Da. izvan, ja sam bila fazona dalje Da, vjerujem da realno. smo stigli Ja, još. još plus što smo se mi tuširali, ja sam prala kosu, sušila kosu. Dakle, idemo na aerodrom, krećemo Da. nazad i tu se naša priča o Šrilanci završava. Da. I dolazimo do aerodroma u Dubaju, koji nas mami sa svim tim slatkišima, Nutellama, Kinder ladama. I to Gubi to. se pogled dalje. Da, gubi se povijek kroz prozor. Joj, strašno. Znači, ovi Ovaj, aerodrom, da. ljudi moji, one bombone. I od tad sam na dijeti. Elem, E sad. sad da se vratimo na priču o Šrilanci i o celom dojmu, utisku. Da, popravili smo utisak, evo, Da. čekali ste toliko da kažemo da li je bilo bolje, da, bilo je 100 puta bolje, da li je to zato što smo išli preko agencije, ne. Ne, nije. O čemu se zapravo radi? Mi smo za sve ove godine, u stvari koliko je prošlo od naše poslednje posete Šrilanci, proputovali pola sveta. Za svo to vreme smo videli i ovakve destinacije i onakve, spavali u ovakvim hotelima i onakvim, pričali sa ovakvim i onakvim ljudima, probali sve vrste hrane, znači, Da. neverovatno što smo sve jeli. Za svo to Da. vreme, da, za svo to vreme smo porasli. Ne u smislu da smo ostarili, nego smo porasli u tom nekom, veće smo avanturiste sada i Nego što smo mnogo više bili. stvari nam je sada ok nego što je ikada bilo Da. i sada smo bili spremni Iako... za ovu destinaciju. Ja ću odmah reći samo još jednu rečenicu pa ti Ajde. nastavi. Najbitnija rečenica je nije do Šrilanke, bilo je do mene. Znači, apsolutno se Šrilanka ništa nije promenila. To. Sve to Ništa. ostalo isto. Ja sam se promenio i mislim da je odlična stvar kod putovanja ta što u stvari dozvoljavaš da te putovanja promene, da naprave od tebe osobu onako kako ti želiš da postaneš. Ja se sebi bukvalno sada divim koliko mi je stvarno bilo jako dobro. Jeste. Ništa nisam imao, jednostavno nemam što da vam kažem da nije bilo dobro. Čak i da smo išli i ovaj put sami, potpuno bi bila 10. priča od onog što je bilo prvi put. Znači, samo nisam bio spreman za destinaciju. Da, samo jednostavno nekako je, iako se očekuje da kad si mlađi imaš malo više onako tog avanturističkog duha, međutim mislim da je ipak poenta u tome kada ti nekako rastiš, nekako dođeš do tih 30-ih, 40-ih godina, da jednostavno pustiš svet
da ti se pokaže, ne da menjaš svet po sebi. I to je jako veliki problem sa našim turistima, što generalno mi svi tražimo nekako najbliže plaži, mora da ima ovo, mora da ima ono. U stvari ne mora, to jeste poenta. Vi idete tamo da doživite neku novu kulturu, da doživite nešto novo, a ne da donesete ono što inače već imate kod kuće tamo. I to je ono što morate da shvatite pre nego što krenete na bilo koju daleku destinaciju, pa čak i u Dubaj. Da, morate biti otvoreni za destinaciju i morate znati da vi ne možete nigde da se osjećate kao kod kuće I i ne ako treba. želite da se osjećate kao kod kuće, onda ostanite u svojoj kući. Jako je bitno videti to nešto drugačije i meni je drago što sam dao šansu Šrilanci ponovo. Definitivno se moje mišljenje okrenulo za pun krug, bukvalno, znači ništa ne mislim ono što je pre bilo, što je negde i okej. Okay. Dakle, opet kažem, porastao sam. Eto. Jeste. I meni je drago što je tako, jer meni Šrilanka nije bila toliko Ne, bilo je loša. lepo i prvi Meni je put, da. bilo okej, ali on je bio nekako tako stegnut i ne znam ni ja šta je već bilo u njegovoj glavi. Jako mi je drago što I smo ovo meni je uradili. jako drago što mu se to promenilo, jer sad kad budemo otišli na neka druga i nova mesta, jednostavno biće naravno Da. drugačije, biće bolje i bit ćemo otvoreni oboje za sva ta neka iskustva koja nas Da. čekaju, što jeste poenta cijele ove naše priče. Naravno da ostamo za uvek na Medenom mesecu i mislim da sad ne postoji ni jedna destinacija na ovom svetu na koju mi možemo da odemo i da kažemo da nam je bilo horor Da. kao tada za Šrilanku, jednostavno samo nismo bili spremni. Ja bih sad najviše voleo da mogu da vam kažem šta je ono što će vas čekati na našem kanalu i na našem Instagramu, ali ne mogu i nećemo to više da radimo. Odlučili smo da ćemo putovanje da najavljamo tek nekoliko dana pre nego što treba da se desi. Mogu samo da vam obećam da je Šrilanka bila ovaj drugi put, ali i onaj prvi put, pa mogu da kažem mačji kašalj. Za ono što nas čeka, za ono što sledi, bit će jako interesantno, bit će to potpuno neočekivane destinacije, bit će nešto potpuno neočekivano i za nas, i Da. drugačije, i jako daleko, i jedva čekamo. Vama hvala što ste Pratili zajedno sa Šrilanku nama broj 2. pratili Šrilanku broj Da. 2. Jer stvarno nismo očekivali da će probuditi toliko interesovanje samim tim što već drugi put Da. idemo na tu destinaciju, ali poprilično smo vas više zainteresovali Da. zato što smo i mi više uživali. I zato što I smo to se krenuli stvari kao da nikad jednostavno, nismo bili. da. I to smo i rekli na početku, kao da nikad nismo bili, ništa Da. se nije desilo, sad idemo pa sa šta nam Bog Jako da. smo zadovoljni ovim putovanjem i Jesmo. voljeli bismo da ovakve putovanje bude što više i ovakvih ludosti. I ja se nadam da ste vi uživali u vlogovima, vidimo po komentarima, vidimo po... Pisali ste nam jako puno na Instagramu, ja se opet izvinjam, nisam svima stigao da odgovorim. Ne znam da ću ikada uspeti svima vama da odgovorim, ali stvarno od srca vam hvala na podršci. Hvala vam što pratite i što ste s nama na Medenom mesecu. Vi ste u stvari... Mi ne idemo sami nikad, mi vodimo Da, vas na Medeni mesec. cijelu grupu ljudi. Cijelu grupu ljudi. Tako da, drago nam je da vam se to dopalo. Ako smo nešto slučajno propustili, a stvarno mislim da nismo ovaj video imali da traje sat vremena. pišite dole u komentarima, odgovaramo svima na... Ako imate bilo kakve nedoumice, pišite dole u komentaru. Što se vakcinacije tiče, to je ono što je najčešće postavljeno pitanje. Nismo se vakcinisali. Mangina preporuka je da ponesete 500 evra. Da li će vam biti dovoljno ili ne, zavisi od toga kako vi kod kuće živite. Dakle, ako vi očekujete da imate, da odete na 3-4 obroka u toku dana, da kupite ovo, da kupite ono, da kupujete raznorazne čajeve, da kupite 3-4 puta ovakve suvenire, neće vam biti dosta 500 dolara. Znači, da Da. budemo realni. Još pogotovo ovaj skupi čaj, 30 dolara, Sa hoćete druge kupiti suvenire. strane, ako planirate, ako vam nije toliko bitna hrana, ako niste nešto posebno gastronomski otvoreni, i ako ćete sve vrijeme da jedete, na primjer, nudle Ili Pizza ili Hut. Pizza Hut ili tako nešto, vi možete da potrošite i 200 dolara. Da. Verovali ili ne, Zato ne dakle, možemo mi da vam ne kažemo možemo mi da koliko... vam kažemo koliki vi budžet morate da ponesete tamo, to se zavisi od vas, ponesete kartice, sve rade. Što se tiče cena ekskurzija, aranžmana koji smo mi išli, imate dole link, tu se možete informisati. Ja bih htjela da se zahvalim vodičima koji su bili sjajni, posebno Jeleni koja je drug bila, je li Definitivno. I tako? mnogo mi je drago što smo se sreli na sajmu turizma sada kad Da. smo bili. Tako da veliki pozdrav za nju, bila je fantastičan vodič Da. i jedva čekamo da se ponovo vidimo na nekoj destinaciji. Da. Vama I hvala od srca što ste hvala vam gledali što ovaj ste video. pratili.
cijelu Šrilanka avanturu, vidimo se na nekoj sljedećoj Lajkujte ovaj destinaciji i video, kliknite podelite ga. subscribe ako već niste, podelite ga sa prijateljima, nama to mnogo znači, znamo da podržavate naš rad, ali ovo je još jedan način da nam kažete da radimo dobro, tako da thumbs up. Obavezno ostavite komentar da li ste bili u Šrilanci, da planirate dete na Šrilanku i šta kažete, da li je Šrilanka za medeni mjesec. Mi kažemo da jeste. Možete da se fantastično provedete u paru, možete čak da se super provedete sa detetom ako ste vi takvog duha i ako vi imate taj neki žar za istraživanjem, verovatno će se i vaše dete jako lepo provesti tamo, pošto ima jako puno životinja. Mi smo upoznali fantastičnu devojčicu koja je bila sa nama u grupi Ćao, i Teodora, ako veliki gledaš. pozdrav za nju ako gleda ovo. Ona je, mislim, stvarno ono, devojčica ima, ne znam, 7 godina, 7-8 6-7, godina, bože, 8, vanserijski 10, vaspitano dete od divnih fantastično. roditelja kod kojih ćemo ići čak i u goste, tako da pozdrav za sve njih, sjajna grupa je bila. I eto ljudi, što da vam kažem, vi kada završite sada ovo gledanje na kraju ovog videa, vratite se na vlogove, pogledajte kako je to sve izgledalo onako u hodu, bez previše montiranja, bez svega, možda bolje doživite Šrilanku i što da vam kažem, pakujte se. I vidimo se na nekoj sljedećoj destinaciji. Ćao Ćao! ljudi!